Dobar dan i dobrodošli u još jednu krojačnicu znanja. Imali smo jednu lepu letnju pauzu, pa smo malo došli u jesen, ali mislimo da je ovo zaista pravo vreme i pravi trenutak da ponovo krenemo sa našim webinarima i sa znanjem koje delimo i da današnji dan zaokružimo jednom sjajnom pričom koja nam je svima potrebna. Naučit ćemo puno tokom ove krojačnice znanja i verujem da će biti jako zanimljivo. Ja sam Ana Jovanović, direktorka Krojačeve škole. Sa nama je i Ivana Jančić, menadžer za razvoj biznisa Krojačeve škole. I naš današnji dragi, dragi predavač jeste Snežana Tovilović. Reći ću par reći o Snežani, ona je predavač koji nikada neće izuti cipele radoznalog učenika. I to je ono što je zaista na najbolji način opisuje, a mi smo imali priliku da se u to i uverimo. Mnogo smo naučili od Snežane. Snežana je doktorirala psihologiju na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu, a na odseku za psihologiju drži predavanje iz oblasti kliničke psihologije i kognitivno-behavioralne psihoterapije. Radila je kao volonter, konsultant, saradnik, edukator, eksterni, interni supervizor psihosocijalnih programa u mnogim, mnogim organizacijama. Prepuštam dalje priču Ivani i Snežani. Imaćemo puno prilike da uživo i neposredno upoznamo Snežanu i sve ono što ona zna i što je voljna da sa nama podeli, da izađemo iz ove krojačnice znanja malo bogatije. Hvala Ana. Ja bih se prvo obratila Snežani. Izuzetno mi je drago i čast što ste se odlučili da svoje iskustvo podelite sa nama. Pre svega kroz kurseve na Krojačeve školi, a i danas kroz Krojačnicu znanja. Volela bih ovako javnosti negde da podelim priču oko početka naše saradnje. Ja sam osoba koja otvoreno priča i deli koliko je psihoterapija važna i smatram da je higijena mentalnog zdravlja podjednako važnija, ako ne i važnija, kao i briga o fizičkom zdravlju. I smatram da je traženje pomoći znak snage i hrabrosti, a ne slabosti. I tako sam ja došla do vas preko par preporuka i osim što ste me naučili da, ili me još učite da brinem o sebi, pričali smo i mom novom poslu i svim uzbuđenjima koje me očekuju. I nabrajući negde sve oblasti koje želim da budu na Krojačevoj platformi, izvojila se naravno i oblast mentalno zdravlje, odnosno kako smo mi to bolje nazvale, psihološka ravnoteža. I samo smo se negde pogledale i mislim da nam je obema kliknulo. Tačno se sećam da sam vas pitala da li biste se vi dali svetu. Negde vaše znanje, vaši savjeti, toplina, ali duhovitost, moram to da istaknem, su samo neke stvari koje sam silno želela da podelim sa svima i eto vas. Negde hvala vam što ste mi podrška i lično i profesionalno i hvala vam što ste se odlučili da se date svetu. Sada bi se negde... Wow. Zahvalila bi se sada i svima vama. To što smo imali preko 150 prijava nam govori da nam je tema brige o sebi izuzetno važna. Pozivam vas da se uključite kroz chat. Cilj nam je da odgovorimo na sva pitanja koje nam pristignu. Družit ćemo se sat vremena. I sada bih negde propustila Snežani i negde bih započela sa pitanjem oko osluškivanja sopstvenih potreba, odnosno kako da znamo da jesmo i nismo dobro. Snežani? Sve vas najlepše pozdravljam i hvala na divnom predstavljanju. Ani i Pani, ja znam da sam dobro po tome što baš ovde želim da budem sada. Eto, za mene je to sasvim jasan kriterijum. Osećam da sam na svom mestu, mislim ne mislim na svojoj fotelji, u svojoj fotelji, nego radim ono što mi je važno. Samo moment. Snežo, ne čujemo vas. Mikrofon. Ajde sada. Jel možete sada nešto da kažete? Samo se odjednom izgubio ton. Jel ovde pored kamerice imate mikrofon?
Evo ga. Evo ga. E. Ajde, uključite ga ponovo. Evo ga. To je to. Čujemo vas. Je li to to? To je to. Dobro. Šta je poslednje što sam rekla? Da ste tu, ne u vašoj fotelji, nego da ste dobro zato što ste tu. Da. I ovo što sad radimo zajedno, jer uvek učimo jedni od drugih, naravno veće su mogućnosti kada imamo priliku da radimo i da se susrećemo uživo, ali ja sam zahvalna i na ovim mogućnostima. Ovo što sad radim smatram smislenim i iz tog razloga sam stvarno dobra. Što i vama želim. Tako da ono što je deo mog profesionalnog i ličnog iskustva, životnog, uvek rado delim sa ljudima. Smatram da je razmena odličan način učenja, zapravo jedini način učenja. I ovde smo da pričamo o tome o vrlo jednostavnim, ali važnim stvarima koje možete realno da uradite za sebe i da neposredno osetite pozitivne posledice. Dakle, neke od naših tema biće, orijentisat će se na aktivnosti koje možete da izvedete, a nešto u kom pravcu možete da razmišljate, odnosno dala bih vam, nadam se, inspiraciju ili novu direkciju kako da iste stvari malo drugačije razgledate. Prosto da uložite napor, da ih okrenete na opačke i vidite iz početka. Sad ovo je zapravo sve abstraktno. Ajmo konkretno. Ivana je postavila pitanje kako da osluškujemo svoje potrebe. Postoji jedan način koji ljudi uopšte ne vole, ali koji je najprirodniji. Svoje potrebe najbolje možemo da prepoznamo, odnosno najefikasniji način je onaj koji nas je priroda naučila, a to je preko neprijatnih emocija. Kad smo tužni, kad smo uznemireni, kad nam je nelagodno, kad smo jako ljuti, kad se osjećamo povređeno, kad nam je dosadno, kad nema žara, kad nema entuzijazma. To je sve kao neka vrsta bankine na putu u koju malo se očešemo, neprijatno je, ali znamo da je i to putokaz i to je jedna, u stvari, najprimitivnija navigacija, to su naše neprijatne emocije. Mi ih ne koristimo dovoljno i to slobodno mogu da kažem kao terapeut iz te pozicije. Šta rade naši ljudi? Naši ljudi dođu s neprijatnim emocijama i sa željom da ih promene u terapijskom procesu, ali u suštini gledaju da što pre izbegnu i da eliminišu takvu vrstu osjećanja iz svog života. Ta neophodnost da se stalno osjećamo dobro i da smo stalno najbolja varijanta sebe i da nam je stalno fenomenalno divno je ubitačna za osluškivanje sopstvenih potreba. Pustite, izvinjavam se što ću ovako naredbo davno reći, ali nikad nije tako, nego zaista najtoplije moguće, pustite sebe da osetite tu bankinu, da osetite kako ste zapeli u jednom momentu i kada se to desi, umesto hoću što pre da se vratim na neki tamo pravi put ili bezbolni put, samo na trenutak razmislite šta je u stvari pravi pravac u odnosu na taj pogrešni. Recimo, sva ova osjećanja koja sam ja navela jesu neprijatna, ali većina je korisna. Ljudi izbegavaju tugu i to je velika greška jer tuga pomaže da se prevaziđe gubitak. Ljudi izbegavaju nelagodu zbog toga što žele da se osjećaju superiorno ili ponašaju superiorno u nekoj situaciji, a nelagoda govori o stvarima koje oni još imaju da douče. Ne oni, nego svi mi. I sve druge emocije, naročito one bazične, a to su bes, tuga,
gađenje i strah. To su emocije preko kojih mi najlakše možemo da prepoznamo da se dešava nešto što nas eventualno ugrožava i što nije usklađeno sa nama samima. Najgori primer, odnosno nešto što se jako provuče, a da ljudi neosetno ni ne primete da je nesinhronizovano sa njihovim potrebama, jeste to hronično nezadovoljstvo. To je kao kad imate u kući česmu koja je onako malo kaplje i nije sad ni da zoveš majstora, nije ni za majstora, pa onda koristiš tamo neki trulek, malo staviš pa da to tamponira taj zvuk česme koja kaplje, ali suština je u sledećem da te sitne kapi i to stalno pomalo nezadovoljstvo neprimetno prođe, a ono jako ukazuje na to da nismo na dobrom mestu. Zamislite da ja sad ovde sam sa vama, ja vas sve vreme živo zamišljam, zamislite da sam sa vama i da sve vreme razmišljam kako bi bilo dobro da sam na nekom drugom mestu. Da mi je da sad, ne znam, nastupam tamo ili onamo, ili da ne nastupam nigde, nego prosto da mogu spavam danas popodne vreme u kremku. Dakle, moj odgovor je nemojte ignorisati neprijatne emocije, nego se zapitajte šta vam one govore. To je jedan od metoda. No, vidjet ćemo još neke, ali možda, ili treba ja sad malo da čutim pa da me neko nešto pita ili kako? Ne, slobodno mi pričate pa ćemo mi da uskočimo kad postoji potreba. Ja sam samo htjela da podelim da postoji dnevnik neprijatnih emocija, to je jedan po meni dobrih alata. Da li biste vi možda podelili neku vežbu sa nama? Pa, hajde da počnemo baš sa tom jednom lepom vežbom za mišljanje, veoma korisna vežba, pošto sam rekla da sam dobro jer sam na dobrom mestu. Ja ću vas sada zamoliti, iako vas ne vidim, ne mogu da pratim šta radite, ali ispratite moje instrukcije i uradite jednu vežbu koja će trajati svega nekoliko minuta, a potencijalne koristi od vežbe su velike. Pretpostavljam da ste u mogućnosti da sednete i da zažmurite i počnite živo da zamišljate sve življe i življe mesto gde biste voleli da budete sada. Ja znam da vam je drag ovaj webinar, ali sad ćemo samo malo to skloniti na stranu. Gde biste jako voleli da budete da niste na ovom webinaru. Zamislite živo to mesto i pazite, nema nikakvih ograničenja, nema korone, nema ničega što može da vas ometa da odete tamo. Zdravi ste, imate para, imate vremena, možete, pazite i ovo, možete da budete u prošlosti, možete da budete u budućnosti, možete sve kako vi hoćete. Ama baš sve. Zamislite živo to mesto i sve oko vas. Ako postoji nešto oko vas, razgledajte šta vas okružuje. Ima li nekog tu? I sada se jako uživite i recite sami sebi kako se zove tačno taj osjećaj koji imate dok ste na tom mestu gde najradije biste da budete. Kako se zove taj osjećaj? Pustite da taj osjećaj vlada, zapamtite kako se taj osjećaj zove i probajte malo da od tog komadić tog osjećaja ponesete sa sobom, lagano se fizički vratite. Ovdje smo, webinar je. Ali zabeležite kako se zove taj osjećaj. Bilo bi lepo da sad u četu malko i vidimo. To je obično jedna reč, može da bude nekoliko, ali nije priča, nego
koji to osjećaj koji, do kog ste vi došli na to mesto? Šta kaže? Spokoj? Spokoj. Imamo dva spokoja. Imamo dva spokoja. Idemo dalje. Sreća, mir, spokoj, sigurnost, opuštenost, ljubav, sloboda, spokoj. Ljudi što ste nemirni. Mir, spokoj, uživanje, sreća, sloboda, ispunjeno, spokoj, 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 sloboda. Jao ljudi, hvala, divno. Smislimo se. Brzo. Radost, mir, smirenost, ispunjeno zadovoljstvo, uživanje. Hvala svima koji ste odgovorili. Vežba se nije završila, jedan delić te vežbe uradit ćemo na kraju našeg susreta, odnosno ostatak, ali ovo su jako značajni podaci, jer jednom veoma brzom faktorskom analizom dolazimo do zaključka da se radi o stvarima koje se tiču nečeg što je naše prirodno ljudsko bazično stanje, ono koje i treba da postoji. To stanje bezbrižnosti, radosnosti, slobode, mira, spokoja je negde naša psihološka ravnoteža, a ostala stanja su narušavanje te ravnoteže. Okej je da postoji narušavanje, ali nije okej ako ne umemo da se vraćamo u to stanje koje želimo, odnosno stanje ravnoteže. Sad kad znate kako se zove to što vam nedostaje, malo obojite današnji webinar sami sebi, razmišljajući o tom nedostajanju. Treba mi više toga. Zato što je to vaša lična potreba koju ste otkrili u kratkoj vežbi. Ok? Hvala puno, Snežana. Baš je bilo značajan jedan uvid. Ovo je, ja bih rekla, jedan mali alat za adekvatnu samopomoć. Ja sam ga tako definisala. A ja bih rekla da postoje više pitanja koje je potrebno da isčekiramo da li smo ok sami sa sobom, da čujemo odgovore i da shvatimo da li nam je potrebno pomoć i koje vrste. Ta pitanja, tačnije odgovori, ajde, su često nelagodna, ali meni negde istinski pomažu. Ja bih izdvojila par, a to su da li dovoljno spavam, kako se hranim, da li imam jutarnju ili dnevnu rutinu, koliko sam frontova recimo u toku dana, koliko radim stvari za svoju dušu i da li znam koje su to stvari. Da li možete da me dopunite sa primjerima neke adekvatne samopomoći, ali i da istaknete kako izgledaju neadekvatni pokušaj? Odlično. Odjedno mi se učinilo kao baš mi nešto poznata ta pitanja, a to je u stvari iz skripte za prevazilaženje panike. Puno je metoda i moje duboko uverenje jeste da svako zna ili može da otkrije koji je individualni metod za samopomoć ili pitanje. Ja sam kao mlađa znala prilično da ignorišem svoje potrebe, naročito te fizičke u smislu sna, zabor, ne jedem ili nedovoljno spavam, pa onda to vremenom dovede do nekih posledica prirodno. I jedna od samosmišljenih tehnika za to jeste bila da se tokom dana više puta, minimalno pet, uštinem pitanjem kako si stvarno. Mislim, vi možete da se uštinete, a i ne morate, možete i psihološki da se uštinete, ali možete da podesite alarm na telefonu, to je sad, imamo razne te varijante paženja na sebe tokom dana, ali to čekiranje ne treba da bude, ja vidi, opet me pita ovaj kako sam. Ne, to vi pitate sami sebe kako ste, ali s namerom da stvarno saznate kako ste. Da, time se nadoknađuje u stvari stalno bivanje na tom automatskom pilotu koje je jako poželjno za, na primer, uštedu energije dnevne. Radim stvari rutinski. Sad ne znam, jesam pošla, jel sam došla, da li sam zavrnula, privrnula, uradila ili ne uradila, jer sam, da li je to bilo danas ili to bilo juče.
i u toj rutini se zapravo gubi svesnost. A ako nismo svesni, onda gubimo navigaciju. Dakle, malo se poništavaju te dve karakteristike, a to je da smo u kontaktu sa sobom i da pitamo sebe kako smo i ta ljubav prema automatskom pilotu koji štedi energiju. Da bi se te dve stvari balansirale, moj predlog jeste da proveravate kako ste, onako ljubazno i prijatno kao kad biste, ko nema decu i ko nema malu decu, kad biste proveravali kako su vaša deca u toku dana. Ko nema, može da ih izmisli ili prosto da se ophodi prema sebi sa jednom iskrenom zapitanošću. To je veoma nekako jasan metod. Zvuči toliko jednostavno da sam primetila u praksi da bi ljudi ne koriste, jer kao, pa to je kao bez veze, mislim, to tako nekako zvuči jednostavno. Kao sad da treba da se desi nešto jako spektakularno i da postoje neka super mašina za uočavanje ličnih potreba, ne. Ja bih vas ohrabrila da ovu 5 puta se uštini ili 5 puta stavi sebi alarm sa lepo se pitaj kako si, da to bude mentalna higijena. Što baš 5? Pa dobro, ok, ako vam se ne sviđa 5, krenite od 3. U redu je 1, ali nemojte da bude 0. Da, hvala puno. Kada je odgovor na to pitanje da nismo dobro, kako smo došli do toga? Kako smo došli do, ajde nazovemo to, predaleko? Ajde stvarno da vidimo to pitanje. Meni se to pitanje jako sviđa, zbog toga što ljudi jako često traže odgovor. Važno im je da znaju istorijski razlog kako su sebe doveli do toga, ali po mom iskustvu češće to rade zbog toga da utvrde ko je krivac. Dakle, umesto da samo povuku bazu znanja odakle. Ako se pitate kako ste sami sebe doveli do neke, do iznurenosti ili do loše situacije, do toga da ste jako nezadovoljni, možda depresivni, uznemireni ili kako god, da niste na pravom mestu. Nemojte se ljutiti na sebe, to je prvi korak. Potrebno je vratiti se u preispitivanje, a ja ću vam dati nekoliko predloga šta da proverite, da li ste možda uradili. Jedna od najjednostavnijih objašnjenja jeste ignorisanje emocionalnih i fizičkih potreba. Nema sna, nema dovoljno sna, nema vazduha, nema fizičke aktivnosti i ne prati se to šta vi stvarno hoćete. Ne pratimo šta stvarno hoću, nego radim ono što smatram da se od mene traži, postajem biće dužnosti, radim ono što mi je dužnost, što mi je posao, šta ja sad imam tu da se pitam šta ću da radim ili šta mi se sviđa da radim kad znam šta mi je u opisu posla da radim. Ali posao nije ceo naš život, posao je jedna naša životna uloga. Dakle, ignorisanje je problem. Drugi problem ili drugo moje zapažanje, ovo stvarno nisu, ovo su iskustveni podaci, ovo sve vreme pričam o stvarima koje se ne dotiču psiholoških istraživanja, smatrajući da je validno i ono što vidim živo ispred sebe, a to je zacrtavanje. Ne znam da li spadate u nešto, među ljude koji vole sebi da zacrtaju, da jako jasno odrede šta će tačno raditi i do kada. Ja nemam ništa protiv toga jer to zvuči kao cilj. Cilj je jako dobra stvar jer je povezana sa onim što su naše vrednosti. Ali zacrtavanje nije isto što i naša uloga. Znači, zacrtavanje nije isto što i naša vrednost. Zacrtati znači biti nefleksibilan. To je kada ljudi primete da ne mogu da postignu ili tempo ili ne mogu da postignu broj itema u jedinici vremena, da ne mogu da stignu svoju agendu dnevno ili nedeljno, ali i dalje to rade. Oglušavaju se to se zove posledica zacrtavanja, odnosno nedostatak fleksibilnosti. E sad zašto? Ima samo još ovo da kažem. Zašto ljudi po mom mišljenju to najčešće rade?
Nažalost, mislim da je postao običaj u našoj kulturi, ili bar u poslovnoj kulturi, a to je postala prosto tako jedna nekulturna stvar, loša mentalno, higijenski, ljudi ne žele da ispadnu slabići. Ljudi ne žele da neko primeti, da oni nešto ne mogu, da su manje sposobni ili manje brzi, manje, nešto manje u odnosu na drugi. To znači da se vrednuju i porede sa drugima. A poređenje s drugima, sad ćemo oko Niče da zvučim, je izvor svakog zla. Svakog ličnog zla, ali stvarno jeste. Jer mi se ne poredimo sa nama samima i sa sopstvenim potrebama i ličnim vrednostima, nego se poredimo sa drugima. Naravno da je nekada to potrebno, da bismo mogli bolje da se odredimo u poslovnoj ulozi ili u nekoj drugoj ulozi, ili ako nam to pomaže, na primjer, ugledat ćemo se na nekog ko je super majka ili super menadžer, da bismo mogli da, da nešto naučimo od tih ljudi. To je zdravo poređenje. Ali poređenje koje se završava sa ja sam manje, ili isto, ili 30%, ili više od tebe, ili od onoga, nije dobra stvar. Možda ima još slojeva, tačnije ima ih, ali ja mislim da je dovoljno da ostavimo i ovoliko sada, ako smo sad to kao luk nešto trebili, već smo tri ljuske onakonuli. Pričali smo o zacrtavanju, pričali smo o strahu od toga da ćemo ispasti manje u odnosu na druge, o poređenju kao izvoru zla. To sad kao malo rezimiram. Da, vi ste mi naučili jednu korisnu strategiju, a to je da kažem sebi, priznaj da imaš problem, da nazovem stvari pravim imenom, i mislim da s tim nemam negde problem, ali ono što čega se plašimo je reakcija od okruženja. Kako u tim momentima da tražimo podršku? Pa, priznaj da imaš problem, to su isto stvari koje ja šaljem dalje, to su stvari koje sam ja naučila od drugih i hvala im, neka dobre stvari idu u krug. Ja sad sa ovoliko iskustva i života nekako mogu da kažem, ljudi, ajde pustite druge ljude, prosto... baš vas briga šta oni misle o vama. Znam da to neće odmah upaliti. I zbog toga hajde da napravim jedno malo prelazno rešenje. Drugi ljudi ne mogu bolje od nas da znaju šta nama treba i koje su naše unutrašnje potrebe. Čak i oni koji nas najbolje poznaju, oni nam mogu biti podrška. Ako nas je sramota od sopstvene slabosti ili od toga što tražimo rešenje, odmah je bitno da to preimenamo. Ljudi koji traže pomoć i ljudi koji traže podršku su ili mudri, ili hrabri, ili oba. To sam htela ako da čujem. Ako se vozite, molim? Kažem, to sam htela da čujem. Mudri, hrabri ili oba. I navešću metaforu da se da ostane onako, ipak ljudima sličica u glavi za poneti. To je kao kad sad zamislite da vozite, ko vozi, ko ne vozi, ali i nemate navigaciju i sad idete kroz neko selo i treba vam nešto i neka je nedođija, ali vi ne stajete da pitate nekog, a prolaznici su tu, neki ljudi su oko vas, a vi ne stajete, nego uporno idete metodom pokušaja i pogrešaka, iznova grešite i lutate, dok na kraju jako umorni ne pitate nekog, izvinite, gde je pravi put za to i to. Zašto je problem pitati nekog gde se nalazim, ne mogu tačno da sebe lociram, trenutno ne raspolažem navigacijom, na nekom sam čudnom nepoznatom mestu, to je jako prirodna stvar. Ako imamo problema sa vidom, otići ćemo kod očnog lekara. Ako imamo problema sa stopalima, otići ćemo kod fizijatra. Ako imamo problema sa tim da ne znamo tačno gde smo, gde ćemo otići, pa valjda kod nekog ko bi mogao da nam da novu direkciju. Taj neko nije uopšte superiorniji od vas.
i ja ovde nemam nikakvu superiornu poziciju, nego samo poziciju nekog koje ima više znanja, možda, u odnosu na neke druge ljude u toj oblasti. Dakle, kada ne znamo, pitamo. I mislim, ponovit ću, da ispadne poenta na tome, ali da se zapamti ovo lutanje kroz selo kao slika, ponovit ću, pomoć traže mudri, hrabri i dodaću i ljudi koji umeju da spuste svoj ego. Sigurno ste se nekad vozili s nekim ko neće da pita gde je pravi put ili ono kao, ma ja sve znam i sad će neko meni da kaže gde je to ja. Samo malo spustite ego. Okay, svi mi imamo ego i svi mi nekako imamo tu fasadnu ljubav prema sebi, a to tako bih to mogla nazvati, ili kobajagi ljubav prema sebi, taj ego ne dozvoljava zapravo da se prizna opet da smo mali. A ja mislim da to je jako zdrava stvar. Da se prizna da nešto ne znamo, da nešto ne možemo i tražimo način. Jako vas ohrabrujem da tražite načine koji su novi i da pitate za nove direkcije. Ja to radim. Ne znam. Nemam nikakav problem s tim. Ja isto. Ja bih sad samo tu se nadovezala, do sada smo pričali najviše kako da budemo kvalitetna podrška sebi, ali bih naglasila da se sve ovo odnosi na naše okruženje. Kako da mi prepoznamo i reagujemo kada smo već prepoznali da neko od naših kolega nije dobro? Ima ono u narodu, ne znam, evo ja ću sad opet, ne znam koliko koja je sad neka starosna dob naših učesnika, ali ipak ću ponovno krenuti jednom metaforom. Među roditeljima važi neko nepisano pravilo da nam je teško da skrenemo pažnju drugom roditelju ako detetu nešto nije, ako smo mi registrovali da dete nešto nije okej. Okay. Nama se čini recimo da dete malko zavrće levu nogu, ali nam je nelagodno da kažemo roditelju izvini, da li si primetio da ti dete nešto s levom nogom nije okej. Okay. Zašto? To je malo kod nas kulturološki. Mi nismo naučeni da direktno kažemo drugoj osobi izvini, čini mi se da imaš problem, da li želiš da ti pomognem ili da razmotrimo zajedno kako, šta može da ti pomogne ili ko može da ti pomogne. Mislim da je bolje rizikovati i to pitati ljude nego puštati da se osoba grči i muči, a mi želimo da proplivamo ili da budemo optuženi za to da smo skrenuli pažnju na nešto što je možda tačno ili nije. Mislim da je jako važno da ako smo naslutili, bez obzira da li smo sigurni ili nismo, da suočimo osobu sa tim. Možda nam je to posao, ako je neko sad... Znam da ima dosta ljudi koji danas prate ovo jer pomažu drugim ljudima. Nekada po prirodi posla vi ste pozvani da kažete takve stvari, ali nekada niste. Možda želite da skrenete pažnju prijatelju, možda želite da skrenete pažnju članu porodice. Moja preporuka je da to uvek uradite toplo, iskreno i direktno. Ako se osoba uvredi ili... To je prosto njena stvar. Da, ja sam primetila da u poslovnom okruženju, između ostalog, su sve češće pojave preplavljućih emocija, odnosno anksioznosti i paničnog napada. Da možemo kratko da se tu zadržimo i da nam napravite razliku između straha, anksioznosti i paničnog napada, i ako smo već stigli do paničnog napada, kako možemo da se otpetljamo iz te petlje? Kad smo već stigli faktički do tog stanja ili kad ljudi stignu do tog stanja, to je jedna, onako, to je već malo kako bih rekla crveni karton. Recimo da je anksioznost žuti karton, ovaj iz fudbala, a crveni je onaj kad si malo izbačen iz igre. Ne malo, nego si izbačen iz igre, to je crveni karton, valjda koliko
se kao ja nešto... Dobro. Dobro, hvala. Anksioznost je jedno, možemo da kažemo, ljudsko stanje koje se dešava i koje je različito od straha po tome što je strah ima zaštitnu funkciju i mi kad se nečeg uplašimo i treba da se uplašimo i najčešće je to posledica toga što strah hoće da nas zaštiti od neke situacije koja je potencijalno opasna. Strah je evolucionalno uvek imao zaštitnu funkciju i neka i treba da osetimo strah kada smo krenuli da prelazimo ulicu neobazrivo, čujemo škripu u kočnica, treba da se uplašimo. To je strah. Šta bi bila anksioznost? Anksioznost je više neko iščekivanje neke neprijatnosti koja bi mogla da se desi, nešto kako će proći moja prezentacija, kako ću da postignem sve tokom ove nedelje, pa onda brižne mi koje se roje u glavi, kako ću ovo, kako ću ono, i ostalo, i onda se zavrti krug anksioznosti koji nekad ne može da se prekine, jer se briga otela kontroli, tako mi to kažemo, briga je u stvari misaoni ili kognitivni aspekt anksioznosti. Poslednje u nizu sličnih tih emocija je stanje panike, a to je situacija kada osobu preplavljuje anksioznost i kada osoba ne može da pobegne iz situacije, što je karakteristika straha, nego ne može ni da se bori, ni da beži, nego je samo prevlada anksioznost. To je, ajde da kažem, nije ovo sasvim možda precizno, ali je jednostavno. To je jako, jako nakupljena anksioznost koja je u nekom momentu morala da blokira osobu da bi joj, hej, stvarno nisi dobro, stani. Brojni panični napadi se dešavaju obično u stanju pred usnivanje, a dešavaju se s nedelje na ponedeljak, pred početak radne nedelje, istovremeno kao i što se javlja veliki broj kardioloških smetnji ili infarkta, odnosno smena između takozvanog radnog i neradnog stanja. Najveći problem kod mladih ljudi koje sam ja onako primetila u praksi jeste nemogućnost da se opuste. Mnogi od vas su napisali opuštenost, želim opuštenost. Možda je im, u ovim spokojima ima dosta tog priželjkivanja opuštenosti ili bezbrižnosti. Moguće je, ne znam. Ali činjenica je da briga, okupacija svim onim što tek treba da se desi stvara užasan mentalni napor. I to je, hajde da kažem jednostavnim rečnikom, to je stalno mentalno šlajfovanje. Kod paničnog ataka uvek ga treba shvatiti kao nekog kurira koji je doneo poruku da je potrebno stati i preispitati kako da se osoba konačno reši te kumulirane napetosti. Dakle, To nije stvar koja se dešava od juče, koja se pojavi od juče i ni iz čega, nego se obično pojavi kao posljedica dugo trpljene anksioznosti ili kada je osoba kao u nekom tesnacu, onako kada ne zna tačno kuda će, šta će, kada je između neke dve opcije, na primjer između odlaska od napuštanja roditeljske kuće i osamostaljivanja, između zajedničkog života i udaje, pred odlukom da rodi dete ili da menja nešto važno u karijeri. Takve stvari se dešavaju jer najveći problem je zapravo što kada bi ljudi sebi dali pravo na grešku, svega toga ne bi bilo. Kad bi dali sebi za pravo ili mogućnosti da pogreše i da nešto ne urade kako treba i da to ne ispadne savršeno i da nemaju baš uvek mogućnost da predvide kako će nešto da izglede, da li će oni moći sa svim da odgovore visini zadatka i ostalo, ne bi bilo kumuliranja anksioznosti i sigurno bi se redukovao značajno broj paničnih napada. Sad sam nešto tako svašta pričala, nisam sigurna da li ovo je malo baš dobru strukturu, ali to je velika tema,
a najznačajnije u toj temi je da se opet možete vratiti na osluškivanje sopstvenih potreba. Pa ako primetite da je briga stalno sa vama, znajte da je to jedna loša mentalna gimnastika i da bi bilo dobro da svoju brigu uvek svedemo na ono što je deo šta mi je briga rekla, što mi je važno za logistiku. Recimo, pred ovaj seminar. Ako ja sad, na primjer, ne spavam pred webinar, jer sad razmišljam kao da li ovo, da li ono, da li će se setiti ovoga ili onoga. Aha, ako brinem to i onda mi briga kaže, pa zapiši po nešto, brate, da ne zaboraviš, ali ćeš se setiti. Ok, ja ću postupiti u skladu sa tom logistikom i obavit ću pripreme. Ali ako stalno ponavljam jedna ista pitanja koja više ne služe pripremi, nego služe enormnom trošenju energije na pokušaj da vladam situacijom unapred, što nije realno, od toga je najbolje odustati. Ljudi kažu, pa kako da odustanem? Pa tako što vežbaš odustajanje. Mm-hmm. Ja sam svesna toga da brinem, ali evo, biram da pogrešim, biram da dozvolim sebi da pogrešim i da ne bude po mom. Biram da ne kontrolišem tu situaciju, evo, biram da se pripremim, to biram. Pripremit ću se i ne više od toga. Da, jedna od briga, ja bih rekla dodatnih, jeste da imamo više različitih uloga i sve su nam one isti neki prioritet. Pa bih voljela sada da pređemo dalje i da popričamo malo oko usklađivanja različitih ličnih potreba, jer svi imamo različite uloge i sve su nam prioritete, ali tako. Kako mi možemo da uskladimo posao, porodicu, partnera, a da imamo negdje svoje lično vreme kako bi postigli, jel da, taj sklad, mir, sreću, ljubav i sve što smo... I da li je to moguće? Da. Obe ste napravile komplet dobro pitanje. Moguće je, ali privremeno. Zato što ta psihološka ravnoteža, hajde da je zamislimo kao da je nešto što, mislim, može dugo da se održava stabilno na Tibetu, tamo gde ste baš sa svim posvetili se tome i jasno vam je da ste vi na Tibetu i samo se bavite uravnoteživanjem i održavanjem harmonije. Ja ne ismevam Tibet, nego ismevam nas same, što hoćemo da u bocu napravimo tu psihološku ravnotežu i usklađenost naših uloga jako tačno i da to tako stoji. To nije dobra ideja. Mnogo bolja ideja razmisliti o tome kako da što fleksibilnije te svoje uloge nameštam. Ako zamislite da ravnoteža nije ravna daska, nego da je, možda ima oni koji pamte Igre bez granica, pa jedna od igara obično bila neko deblo po kome treba na tom deblu koje se okreće održavati ravnotežu. E sada, tako je bolje zamisliti proces održavanja ravnoteže kao nešto što nije jednostavno, što je moguće i što zahteva ne toliko napor koliko svesnost. E to je ono što mi ne vežbamo. Mi ne vežbamo da se pitam kako sam, pa da li je sada važnije ovo ili ono. Ne kažemo sebi imaš pravo i da pogrešiš, dobro, a i ako sam pogrešno procenila. Ne, nego najveći deo posla obavljamo na automatskom pilotu. Hajde da sad kažem konkretnije, a možda i nešto što će u stvari biti dobra vežba za ljude. Naše potrebe se izražavaju nekako kroz ulog. I sad kad bih ja pitala vas šta je vama najvažnije, najveći broj ljudi bi verovatno rekao pa porodica, pa ne znam, pa zdravlje, pa takve stvari. Mi nekad to kažemo malo i, kako bih rekla,
reda radi, odnosno nismo sa, ne kažemo stvari koje su sa svim tačne. Radi dobrog usklađivanja uloga i dobrog balansiranja potrebne su nam jako jasne vrednosti, naše vrednosti. Ne da kažemo šta teorijski mi je najvažnije, nego ono što je naša vrednost jeste već ono što mi radimo. Ajde da obrnemo malo stvari. Nemojte sedeti i razmišljati o svojim vrednostima, šta je moja vrednost, nego se zapitajte koliko ste najviše vaših posvećenih sati vremena, znači ne po automatizmu, nego posvećenih sati vremena proveli s nekim ili negde. Ako ste bili 8 sati sa svojom decom, a mentalno ste bili zapravo tu sat ili dva, u odnosu na posao koji je mentalno posvećeno oduzimao 10 sati vašeg dnevnog vremena ili 12 sati radnog vremena, onda je poštenije reći da vam je prioritet posao i da je to osnovna vrednost. I onda fleksibilno u nekim fazama života naravno jeste. Evo ja sam, navešću svoj primer, uopšte mislim ne služi ni na čast, ali je tako, hoću da kažem da je to fleksibilno. Važna su mi moja deca, ja smatram da jesu i puno posvećenih sati im dajem, u skladu s njihovim potrebama naravno, pošto nisu male. Ali dok sam ja pisala knjigu, za nas je kuvala dostava. I tako 4 meseca. Jel to sad zvuči da je to moje posvećeno vreme prema mojim kriterijima? Mm-mm. Uopšte nije. Međutim, pojedina uloga nekada bude u prvom planu i mi smo se tako dogovorili. Ajmo zajedno da sad ovo što je meni prioritet pregrmimo. Ajde da pregrmimo ovo zajedno. Ako je to odlučeno, ako smo mi ok s tim, ako smo spokojni, iskoristit ću izraz koji vi volite u grupi, ako sam spokojna sa tom odlukom, onda neću imati problem. A ako u stvari kažem, deco, vi ste mi najvažniji, a ja posvetim 12 sati dnevno pisanju nečega i dolaze dostavljači i hrane nas, dobro nije za džabe, ali hrane nas, u svakom slučaju će to biti drugačije nego da sam se lagala u vezi sa tim. To je moj primer. Koji kaže da nekada će naše uloge morati da se rotiraju. Najgore je onima koji imaju malu decu, a stare roditelje. To je veoma tesna pozicija. Govorim o razvojnim fazama. Ili najteže je ljudima koji se probijaju, koji su sada pred nekim dobrim pozicijama, a istovremeno treba da donesu odluke o tome hoće li se ženiti, udavati, imati decu i tako dalje. Kad se puno toga nađe, ja to zovem gužva u 16. Ispašće da ja stvarno nešto gledam fudbal, ja samo imam te metafore, uopšte ne gledam fudbal, nemam pojma zašto ovo pričam. U stvari me ovo od muških klijenata i onda ja stalno kao tražim metafore za njih pa nađem te neke fudbalerske. baš sam stereotipna. Smatram da je u ovoj priči najvažnije zapamtiti ideju, proverite gde trošite posvećeno vreme, a tamo gde ga trošite, kažite sebi iskreno trošim ga zato i zato, što mi je tako važno. Tako se usklađuju uloge. Ako to objasnite drugim ljudima oko sebe i kažete da je to tako i da je privremeno, da nije zauvek, ili kažete im istinu, možda zauvek, možda uopšte ne želite da budete puno sati sa partnerom, nego samo manji broj sati sa partnerom, to je sve ok. Tako, kada ste iskreni prema sebi, a posledično imate još kapacitet da budete iskreni prema drugima, mislim da se onda puno ovih priča o usklađivanju uloga samo reši. Nego mi to rešavamo po principu od koliko do koliko sati, kako da ovo uklopim. To se ne radi uklapanjem, to se radi priznavanjem. Potpuno je druga strategija. Dok sam uklapala, ja sam spavala 4 sata. Sad kad priznajem,
prioritetizujem ono što stvarno priznam da mi je najvažnije, trenutno čak i od nekih najviših vrednosti. I to je sasvim u redu. To je zapravo ono što treba da prihvatimo, da je to sasvim u redu, da nas ne grize savest. Jer znam da me je ranije grizla savest. Ako nisam dovoljno broja sati posvetila porodici ili dovoljno broja sati bila posvećena poslu, grizla me je savest. A u suštini samo ta iskrenost i komunikacija i da je to sasvim u redu, tako prihvatam, to je ovaj trenutak i može da se, da se ide. Da, baš je tako, to je griža savesti i u stvari posledica misli trenutno mi moja deca nisu najvažnija. Pa po broju posvećenih sati nisu. Jesu suštinski, ali ne mogu da im posvetim jer dajem prioritet ovome. I to je to poštenje, ja bih rekla, iz koga onda prestaje griža savesti. Trenutno mi niste najvažniji u smislu posvećenih sati. Ne zauvek i ne, ne da niste bitni, nego trenutno niste, ne osvajate najveći broj posvećenih sati. Da. Stiglo vam jedno pitanje iz same prijeve, mislim da smo odgovorili na njega, jeste da li je potrebno obrazlagati svoje lične potrebe u kućanima u toku dana, na primjer osamljivanje. Tako da mislim... Da, dobro pitanje. Nekim ukućanima ne treba obrazlagati zbog toga što je, što imaju vrlo slične potrebe ili vrednosti, pa razumeju to. Ali recimo da udružite dva ukućanina, sad neću sad da govorim u terminima ko je partner, možda roditelj, dete, nije bitno. Neka dva ukuća, jedan ima potrebu za stalnim druženjem, agregacijom, u prevodu da je deo čopora stalno. A drugi voli da ima miran sat, da meditira, da čuje svoje misli i tako dalje. Jasno je da to sad ne ide jedno sa drugim. I tu se mora napraviti ne kompromis. Ne možete sad to sabrati pa podeliti sa dva i napraviti kompromis od toga, nego se mora jasno reći ovo je moja potrebna, jako mi je važna i želim da ona bude običaj. Ako nekom treba osamljivanje. Ako nekom treba druženje, može da se druži s nekim drugim ili na neki drugi način. I ova osoba može da se osami na neki drugi način, tako što će, na primer, u praksi, recimo domaći zadatak nekog klijenta, bi mogao da bude da dođe peške s posla kući i da ima tu osamu dok dolazi peške kući. Ujedno ima i korake za aplikaciju. I onda aplikacija kaže bravo, vidi koliko si koraka napravila. Uradi ovaj zadatak osame, odnosno ima priliku da se osami. Opet se vraćam na fleksibilnost, na to koliko je važno da smo fleksibilni. Recite ljudima oko vas koje su vaše potrebe, s tim što drugi ljudi nisu dužni da vas razumeju. Nemojte ih terati da razumeju da je to vaša potreba. Možda se oni imaju potpuno drugačiju potrebu. Samo im saopštite, to nema veze sa tobom. Pao mi je na pamet primer kako je moja mlađa ćerka izmislila reč novu kad dođem s posla ili od nekud i tako. Treba mi to kao to je neko kobajagi predsoblje i sad izuvam se, smeštam se tu i ne želim da je to pravo predsoblje, ja bih imala tih 2-3 minuta da me niko ništa ne pita i da odmah nije sve svrata da se ne dešava, međutim nije takav slučaj. I onda ja svaki put tako objašnjam kao pa nemojte me, pa pustite me da operem ruke, da se izujem i da se smirim, pa onda nemojte me svrata odmah sve pitati. I onda je ona jednom nekom ko nije odmah shvatio ili shvatila to, rekla, pusti mamu, neka se otputi. Znači, taj izraz otputiti je i dalje legitiman potpuno u našoj kući i označava da pustiš nekog da 2 minuta shvati da je došao sad na neko drugo mesto, da je došao kući i da ne mora odmah svrata da odgovara na svoje potrebe. Bravo, za cijeli.
bravo za ćerku. To je stvarno, to je to. Znači, ona je shvatila, ako neko ne razume, vi onda pojednostavite jednostavnim dečnim jezikom, kažite onako šta vam treba, stvarno mi to treba, mislim, i ne znači da ne uvažavam tvoje potrebe i ne teram te da razumeš, jer na primjer neko želi da se osami, ovaj drugi kaže ti mora da si lud kad želiš da budeš tako sam sat vremena, ali samo se radi o različitosti. Tako je. Ja se sad izvinjavam, moram ovako malo da prekinem ovu diskusiju, došli smo polako do kraja, a ja imam još jednu molbu za vas. Znam da je vaš odgovor da je najbolje vreme za brigu sada, pa bih vas zamolila da podelite sa nama možda još neki alat ili rekli ste da ima neki nastavak za ovu vežbu što ste nam dali na početku, odnosno kako da koristimo zdrave alarme. Reći ću u 3 minuta, a sad su već skoro 2. Neće nam zameriti. 2 minuta, 2 stvari, 2 alata. Nikad nije bitan, alat je u stvari samo sredstvo. Bitnije je u stvari šta vi radite s tim. Znači, poenta u tome da stvarno ostanete u duhu, želim da uradim dobre stvari za sebe. Želim da ja budem ta ili taj koji će da vodi računa i da brine o sebi. Prvi alat može da bude, pošto je, da se nadovežemo na vežbu koju ste već radili, iz onoga što ste prepoznali da vam treba, a to je često bio mir, spokoj, bezbrižnost, uživanje, sloboda, blagostanje i ostalo, molim vas, već sad smislite način kako da do kraja dana proizvedete vi sami nekom svojom akcijom, može i minimalnom, da proizvedete i da uradite, da doživite delić tog osjećanja, budite kreativni i budite fleksibilni. Ako vam treba spokoj, možda to nije taj spokoj koji vi zamišljate u onoj vežbi, ali makar možete u kadi ili tuš kabini ili da se negdje izdvojite ili da se osamite ili da stanete u mrak i da gledate nebo zvezdano 5 minuta, ako nema zvezda nešto drugo, fleksibilno kažem, obezbedite sebi iskustvo spokoja, ali nemojte to planirati. Danas ću da eventualno možda isplaniram kako da u perspektivi, u agendu obeležim da ću nešto da uradim za sebe. Ne, nikako danas uradite malecko to, sigurna sam da, evo bilo ko, evo sad gledam u nečiju slobodu, pa sloboda je kad se odvezeš ili odšetaš negde besciljno, ništa ne moraš da uradiš, ne moraš ništa usput da kupiš, nema ono i mleko kupi usput, ne, nula, slobodno, ošetajte se i to je 15 minuta vremena, može da bude i manje, ali doživite to iskustvo ili mikro i male doze onog što vam treba su jako važne. To je ta ljuljaška, da. Sloboda. Sloboda. To je jedna stvar i baš bi mi bilo drago da dobijemo neku vrstu feedbacka u krojačnici u vezi sa tim šta ste danas uradili za sebe, a da je to malo, a da je reprezent tog što vam treba. I druga stvar, htela sam da vam ostavim jednu metaforu, jer sam to sad zaboravila da kažem na nekom mestu, ali nema veze, opraštam sebi. Pošto između rada i odmora, naročito sad u ovim tim računarskim stvarima, odnosno u smislu da smo stalno izloženi internet, pa evo je ovaj webinar, jeste sad na poslu, jeste kod kuće, ja sam kod kuće, ali sam, mislim, ne znam tačno gde sam, ali znam da sam na dobrom mestu, ali pošto između rada i odmora ne postoje jasna granica, ja bih vam predložila da napravite spust između ta dva, da biste tako redukovali brige, automatizme, anksioznost i eventualno i nekako minimizirali mogućnost javljanja panike. To je sve perspektiva, onako, ne samo vama, nego sve ovo šerujte sa drugim ljudima, podelite. Nadam se stvarno da ćete podeliti sve ovo sa ljudima oko vas i sa zaposlenima, i sve su to ljudi. Okay?
A to je, znate onu, onaj kuler na računaru što ima? Pa prosto ako imate kuler, onda vam duže traje računar. Ni u računaru se ne razumem posebno, ali shvatam i lepo su mi objasnili to kad klikneš i ako pustiš da se ohladi ili ne znam, držiš da sad tu ima neki moment hlađenja mašine, onda će to pomoći. Morate napraviti sebi kuler jer vam niko to drugi napraviti neće. Ne možete odmah prelaziti iz uloge u ulogu, iz rada u odmor i iz opuštenosti tup na posao odjednom. Nekad iza vikenda stvarno ja prosto nemam reči zato što vikenda živim u slikama i onda mi je teško da se zagrejem. Prema tome, nešto što će biti vremenski ili neka aktivnost ili prosto vreme ili uvažavanje toga da ne možete funkcionisati kao super mašina koja se samo uključi na dugme i počne da radi ili isključi i onda je odjednom u stanju odmora. To nije realno. Sećam se klijenta koja je rekla kao ja ono, na godišnjem odmoru katastrofa, pa to treba da se na brzinu opustim, pa moram hitro da iskoristim sve svoje slobodne dane, moram da se odmorim. Zamislite, ležite na plaži i govorite sebi, ja moram jako efikasno da se odmorim. Mislim, to je potpuno glupost. Neka kuler bude metafora za to, a sve ovo o čemu sam pričala nisu stvari koje su iz knjiga, više su iz života. I sve ove greške nekada su bile deo i mog života ili još uvek jesu. Pa vam zato kažem da možda nije baš godno za kraj, ali samo grešite i korigujte se vodeći računa o bankini, da napravim sad kao neki krug. To će biti uvek dobar metod da pratite sebe i da sebe nekako kako valja ispraćate i na posao, iz posla i u razne uloge. Dakle, neka to bude život sa više svesnosti i više od ovog što ste sebi poželjeli u vežbi. Beskreno hvala, Snežana. Ja imam samo za kraj da kažem da smo sa Snežanom snimili kurs prevazilaženja anksioznosti i panike i za sve vas prisutne cena kursa će biti po promotivnoj ceni, to po ceni jedne terapije, to novosadske, a od mene ćete dobiti instrukcije putem maila ukoliko je vama ili nekom u vašem okruženju ova tema potrebna. A želela bih negde da istaknem i da nam uskoro stiže kurs oko žongliranja različitih uloga i dosta nas ga sa nestrpljenjem čekamo. Zahvalila bih se svima vama na slušanju, hvala vama Snežana na lekovitih sat vremena, verujem da smo većinu podstakli na neku akciju. Želim i ja da vam se svima zahvalim, ja sam onaj moj trenutak spokoja koji sam imala u vežbi, mislim, baš u toku ovog webinara doživela u jednom trenutku. Bila sam jako mirna i spokojna i tiha slušajući sve ove divne stvari. Snimak će biti uskoro na YouTube kanalu, obavestit ćemo vas o tome. Hvala vam puno, uživajte, beskreno hvala Snež. Ćao! Hvala svim učesnicima i pozdrav! Pozdrav! Pozdrav!